Na sredini smo radne nedelje, ali na početku premijernog druženja koje vam donosi pravu 15-minutnu poslasticu. Milan Stanković, poput svojih kolega, leto je proveo radno. Nastupao je širom regiona, ali ono što ga odvaja od ostalih tokom leta jeste da se krije od sedme sile. Nama ipak nije mogao da promakne, pa smo iskoristili jedinstvenu priliku da mu postavimo i ona najintimnija pitanja na koja nerado odgovara. Dobrodošli, počinje nova premijera, vaša omiljena emisija o poznatima. Milan Stanković kilometre koje je prešao od juna do avgusta koliko traje letnja sezona više i ne broji. Samo zna da je nastupao po čitavom regionu i da se taj tempo nastavlja i dalje jer, kako kaže, publika je nestrpljiva da u svakom gradu čuje uživo pesmu Ego koja je postigla veliki uspeh. Sad ću par dana otići do Dubrovnika da odmorim i odmah nastavljam isto po Hrvatskom primorju. Nema stajanja, svakog vikenda ću otprilike raditi. Biće možda par nekih slobodnih, ali nema stajanja nekako. Ja sam taj koji sada žuri za obavezama. Iako sam uvek postavljao nekako stvari kako meni odgovaraju, ali mislim da je Ego sad tu oko 50 miliona i mislim da je to najuspešnija, po brojkama je to najuspešnija pesma ove godine i zbog toga je tolika pažnja i potražnja i ne mogu da se žalim. Single Ego samo je najava albuma koji nas očekuje. Milan ističe da će ovoga puta publiku ponovo iznenaditi novitetima koje priprema, ali da sa izborom pesama nigde ne žuri. U ono što je siguran jeste da ne želi da podsjeća na druge, već da bude jedinstven i drugačiji. Imali smo neke mnogo zanimljive stvari koje su nam kasnije već iskoristili i prodali te fore neki ljudi i onda stvaramo i dalje. Uzeli su mi neke ideje za spotove, to sam se iznervirao, ali pa ne može mene niko da nadmaši, bože, izmislit ću ja nešto novo. Na poslovnom polju samo se nižu noviteti, dok u emotivnom životu nema nikakvih promjena. Iako je nedavno na fotografiju iz bazena dobio na hiljade pozitivnih komentara od strane lepšeg pola, bar za sada, ni jedna nije ukrala njegovo srce. Trenutno se ne dešava ništa spektakularno, sam sam. Kako inače trčite? Ali svakako i ako se budem zaljubio neću ti pričati. Na vezu sa koleginicom Radom Manojlović davno je stavio tačku, ali i dalje ga novinari pitaju za nju, pa je nedavno javno pohvalio njenu novu pesmu Spavaj mirno. Sa druge strane, priželjkuje da mu se dogodi velika ljubav, koju će kriti od očiju javnosti, ali sa kojom će deliti sve. Po prvi put, Milan Stanković pokazao je i emotivnu stranu. Maštam da dočekamo zajedno penziju. Romantičnog Milana ostavili smo da obavi radni zadatak, a kako stvari stoje, neko vreme nećemo ga viđati kako bi u miru i izolaciji završio dugo očekivani projekat koji planira da publici predstavi u decembru mesecu.